to nije ništa novo. Mi smo se sa određenim infekcijama intrahospitalnim suočavali ranih godina, samo što danas kada se desi infekcija i kada zatvorimo na određeni broj sati i dana operacioni blok, to odmah izađe, da kažemo, u medije. Ja kao hirurg koji se hirurgijom bavi 27 godina, znači to nije ni prvi ni poslednji put, ni prvi ni poslednji grad u Srbiji gde je došlo do pojave infekcije. Postupamo po zakonu, postupamo po propisima, tačno se zna procedura, šta je potrebno da se ispuni, da se eliminiše ta infekcija u ustanovama, pogotovo takvog tipa kao što je Klinički centar Niš, gde se odradi izuzetno veliki broj operacija u tim operacionim salama. Neću da kažem da postoji uvek potencijalni rizik od infekcije, ali da kažem da je to nešto što je, ajde da kažemo, u hiruškom poslu u određenim vremenskim intervalima i normalno, tako da mislim da to nije za neku preteranu brigu, to će biti sve po, da kažemo, propisima regulisano i za par dana očekujemo nastavak rada operacionog bloka Kliničkog centra Niša.